Jasmine, šta je bilo? Što ne ulaziš u kuću? A ne mogu. Čitavu noć ovdje sjedim i razmišljam. Došlo mi je da plaćem. Šta se je desilo? Šta te uzburkalo? Ne mogu da vjerujem da je me škodilak izdu. Škodilak je propišu ulje. To mi golf nikad moj ne bi uradio. Nikad. Znači auto ima... Koliko ima? 87.000 km. Nema... Če se gasi? Nema ni 6 godina, a već je propišala u 5 godina. Star, koliko ima? 5? Ne, ni 5. 4 i nešto. 5 iduće godine. I propišala ulje na sve strane. Sasrala se ko grlica. Jel misliš da bi ti to trebao pogledat malo bolje ili... Ja sad razmišljam nešto da ja ovo izguram iz garaže i da to zapalim. I da plati osiguranje sve. Pa ja. No plati, uzeti pare. Ajde, ne budi tužan. Pa... Onako škodilak vozim ja. Ajde. Pa zato mi je čudno. Da je golf. Šta li si ti njoj radila? Hajde sad ćeš vidjet. Kad otvoriš vidjet ćeš surprise. Ja da ljudima pokažem kilometražu. Ajde. 87.311. On ne pokazuje nigdje neki... Šta će pokazivati? Pa... error ili nešto. Ona je error, čita. Nije. Čitav error je ona. Nije. Ja sad trebam ovu, znači nekako pustiti. Ne mreš, aha, moraš izbaciti iz brzine. Moramo nekaj malo nazad. Auto. Da napravim sebi mjesta da se mogu staviti kod nju. Ajmo grad stisavcu. Nećeš moći vrata otvoriti. Ne treba mi vrata uši. Dobro. Ima sam kod pišći. Izdajice jedna. Jel to stvarno ili to samo radi gledanosti da privučeš pažnju svojim... Gledanosti moja. Kaži, gledanosti ulja. Gledaj gledanosti ulja. Jel tu taj škodilak? Gledaj, VRS. Gledaj. Ja, kako sam zadnji put servis uradio, ja sam primijetio da ona meni ulje troši. Mislim, trošila je ona kako sam je kupio nova, ulje malo trošila, ali nije trošila ovoliko. 7 dana litar ulja. 7 dana litar ulja. A nisi nikad pogledao ispod? Šta ću gledat novo auto? Kako novo auto? Ja se sad rano napravi. Ajde, sve će to biti da... okej. Ajmo sad prvo očistiti ovo ulje, sve dole što ide. Hajde da vidimo samo da li će se vidjeti. Vidi ovdje majica ova.
Garden. Ja vidimo, znači, gledajte. Sve uvjedo. Izdane ti, nisam se nadao u ljubav tvoju, ja sam vjerovao. Pa što mi tu radi? Pa što ti? I onako vozim Soto Marku, pod Marku auta, još sad me izda, sad će me Bel zajebavati, onako me zajebaju non stop. Vozim Škodu, svi vozi Audije, Mercedese, BMW-ove, ja vozim Škodu. Šta će sad biti? Sad će Bel biti, jebate Škoda. Kad je Škoda u auto, moj rahmetli glava rekao, dijete drago, samo joj ime govori sve, kad je Škoda, Škodi, Škoda, Škodi, kaj ti uzeo Škodu od svih auta. Najteže mi pada to kad je otac uvijek upravo. To mi najteže pada od svega, ali to je tako. Nisi mi to trebalo vratiti. Baš sam te počeo bio falt, bolje rekao od Mercedesa. Izdržljivi. Jeftino auto, nema problema. Jesi ti prošao ovaj majku sve? Ja. Svi su me mogli izdati, ali nisi ti. Izbor trebao. Ali nemoj se skirat, neće te prodat. Stavit će u tebe Fiatov motor. Jebor ti Volkswagen majku. Uglavnom, druga na stranu šala. Imam dva jarana što ima ovdje Q5 2.0 turbo dizel. Isto imaju problema sa karterom. Znači, dihtum na karteru im pušta ulje, znači izljeva na sve strane. Imam tako još nekoliko prijatelja koji imaju 2.0 motore iz VW grupacije. Isto im je se desilo. Iako oni imaju, ajmo reći, 150.000 i više kilometara, ovo na ovako malim nije se smjelo desiti. Možda što sam zavrtu u crveno, ne znam. Ali, bilo kako bilo, ovo se nije smjelo desiti. Tako da ovdje ja sad podvrtati ova 3 šarafa veća, pa ćemo da krenuti s ovim manjim kojih ima ovdje jedna mala šakica. Ovdje je kućište filtera, ono je malo onako, ali nije karter suh, ali vidim da je ovdje. Da li je moguće da je krivac čep od ulja? Znači na karter jest krivac je on. Sad ćemo vidjeti da ga dotegnemo, ako je do toga, ako nije, onda treba uzeti novu podlošku i staviti. Uglavnom, izdao te ja, nisam se nadao. Tvoja greška znači. It's your fault. Ovo je, ljudi, moja greška. Znate šta mi je drago? Drago mi je kad ja sam sebe moram demantovati. I javno, pred vama svima. Sjećate se mojih videa kad ja radim servise i kad kažem ne treba sad se ja radim. Ne treba mijenjati podlošku dole onu na šaraf od kartera, nema potrebe. To su ljudi napravili da to traje, ne treba mijenjati šaraf. I evo sad pušta ulje, znači baš tu gdje sam rekao da to ne treba nikad mijenjati. Ali eto, ja kažem, čovjek je najslađiji kad se nauči na svojim greškama. Sad ćemo vidjeti da li je samo popušteno, možda treba malo dotegnuti, ali bilo kako bilo, ja ću sad uzeti novi šaraf, novi onaj, neću stavljati sad zato više ni šusple džaba da ga da se džaba zahmetim s tim dok ne vidim
da zamijenim to onaj čep. Ne znam sad tačno koji je dole, da li 19, da li je 17. Ali uzet ćemo oba dva za svaki slučaj. Sad ću ja probati dotegnuti, pa ću malo džemi onaj sprej da ga očistim, evo ovdje. Da tu sve lijepo očistim, pa ćemo onda da vidimo da li će više puštati. Sad sam očistio ovdje na zemlji, tako da ako bude bilo kakvih tragova, bit će odmah, jer neće biti šuspleha više i tu će biti to. Ovdje sad zavući da dotegnem, samo da vas džaba ne zamaram s tim detaljom, pa će da vidimo šta je, kako je. Nekih rupa na ovom autu, majke. To znači ti si kriv. Ja sam kriv. Ti si kriv. Jasmine, hoćeš priznat da je tvoja greška? Logično da je moja greška. Ali evo, ja opet volim kad ja pogriješim, kad učim na svojim greškama. Ali eto sad ja vama kažem iz mog vlastitog iskustva, kad vidite kad profesionalci mijenjaju šaraf, kad profesionalci mijenjaju podlošku, kada ljudi to rade tako i objašnjavaju da to treba tako, nemojte biti kao Jasmin, nemojte da budete konji ko što sam ja. Ne treba, daš ti meni govor, treba mijenjati podlošku, treba mijenjati šaraf. Dobro, šaraf ne treba mijenjati, ali podlošku treba. Znači, učite na mojim greškama, nemojte na svojim. Znači, ja sam uvijek, kako da vam kažem, pobio to što su profesionalci govorili i govorili da sam ja pametan. Sad sam vam evo dokazao da ja nisam pametan, već da opet profesionalci to pametno rade. Zato evo sad sam sjeo, odo da nađem podlošku. Ako je nađem, ako ne nađem, naručit ću na internetu kutiju sebi podloški. Pošto u mene golf, vidite, golf je čudo od auta. Zašto ja volim golfa? U golfa nema ni podloške, znači samo onaj šaraf, ja malo samo ovako paste namažem, kreme, zavrnem i to je to. I on nema podlošku, nema tih problema. Ja odvrnem šaraf, znači očistim ono lijepo i opet stavim malo silikona, te paste, silikonske paste za toplotu koja je, zavrnem i to je to. I no problem, no. Meni golf ovo nikad nije uradio što mi je Škodila ako radi. Ali ja već, ajde, oprostit ću, pošto je moja greška, inače tlaka je falo da se zavadim ono momački. A dobro, trebaš se zahvaliti svim onima što su tebi pisali Jasmine, podloška, pa šaraf. Pa nemoj sad toliko ženo da idem pod noga. Dem recite šta ovaj ovdje traži da okrene. Šta ti traje na put ceste stao, žvalji se s curom tamo. Pa pistu dole, gledam. Kakva pista, ne vidi se ništa. Vidi. Ljube se, pa pus krajelu polu. A da nam reci zašto nosiš Ducatijevu majicu? Pa slušajte. Nije te stid? Nije me stid, boga mi odlučio sam, drugovi moji, pošto sam od YouTube-a dosta nekih stvari u svom životu napravio, odlučio sam sad da YouTube bude sredstvo moje do Ducatija. Oj, majko. Što je? Pa načekat ćeš se. Pa dobro, pa ne žurim se, nigdje ima život pridavnom, ja sam još u cvijetu mladosti, znači meni je tek 45 godina, za 20 godina skupit ću, ajde. Ajde. Ne treba meni tu puno, treba 35.000 eura je nov Ducati, nije on. Šta je to? A zašto Ducati? Pa zato što tu kad upali tu grmi, znači još da smetam svima. Dosta sam bio, znači, fin, primjeran, sve kulturica, laganica, sve nešto. Dosta, još da budem majmun. Znači sad sam došao u te godine života da mogu da budem majmun. Možda kad ja dojdem da svi znaju da sam došao. Što bi se baš u ovim godinama trebao da smiriš. A znaš šta je mene kopka tu? Ne. Trebalo mi je 7-8 godina da zaradim pare od YouTube-a za kamion. Znači treba će nekih 4 godine da zaradim za Ducatije. A ako budem ovako izbacivao videa, neću ni za 20 godina. A zašto nema videa? Ajde, objasni ljudima. Pa nema videa zato što lenost je gora od bolesti. Dobro, nije samo to. Onda imam puno posla. Radi se sad sezona, isto tako sve trka, frka, zbrka i fali mi
Malo sam se ubezobrazio, isto tako, fali mi jedan kamerman, fali mi jedan što će mi editovat videe, fali mi jedan ja, da mi je nekako da se razmnožim, znate, ono, da se, kako kažu oni što, ono, se replikuju oni avatara, da mi je jedno 5-6 avatara moji da ja to raspodijelim. Gdje ti snimaš dolu zemlje? Ne, tebe. Aha, da raspodijelim se lijepo. Ne mere ja sam, a silu nekih obaveza imam. Dobro, imaš i školu. Ja i ko 95, još 2 subote ako Bog da i to ćemo završiti. Znači to je me ukopalo ove škole, znači izišao sam ko da sam magistar nekih nauka, a ne budala. Idi u školu za ovo, idi na kod 95 u autoškolu, idi vam, idi tam. Ne može, ove godine sam vam ljudi stvarno nadrljio, ako Bog da idući će biti još gori. Neće, ako Bog da. Ono, hoće se neki gluposti. Ali eto, bit će, sve ćemo riješiti danas. Sam obećao da ću jedan, možda 2 videa napraviti. Ako ništa kratke neke, morat ću malo sad kratke videa izbacivati nešto, samo eto da ima, da idemo, da živi, da se radi, da se dešava, jer ovo ovako stvarno ne vodi nigdje. Da, imaš i Umag, znači motorijadu. Imaš Rim, nisi uradio. Onda... Kažem si, ja sama vas. Onda s kamionom kad smo išli onu nedjelju kad smo radili. Ja. Ima njih još nekoliko za... Ima, mnogo. Ne vezi, danas ćemo 2 videa napraviti koga šiša. Ako Bog da. A rekao si da ćemo ići na more. A i to sam rekao. Neko mora biti izvaran. Ili on ili ja. Tačno fali puta 2 da sam eto. Ajde pa, možemo pred mrakom. Još jednog. Kad se lijepo vrućina počne. Moram i odspavat malo. Sinoć nisam spavao, bio se naskiro rad Škode, ovdje sam presjedio, znači čitav noć i razmišljao. I strah me bilo leći pod kola da vidim šta je to. Jer bez zezancije VW serija 2.0 TDI, ali ona serija koja je 2018, 19, 17 imaju stvarno problema sa dihtungom kartera. Imam jednog jarana koji ima 4 Audija 2.0 TDI, ali road sve isti taj problem, ali ima u njega već 300.000 km, pa nije sad to nešto da kažem ni strašno na tim kilometrima, ali stvarno pušta puno ulja. Imam jednog jarana, ima Q5 negdje 150-180.000, ne znam tačno, dešava se. Drugom isto tako. Tako da ta serija tih motora imaju te probleme. Pošto i ovo isto tako 2.0, ja mislim da je blok i karter isti, samo možda gore mijenja se, pošto je ovo malo novije auto i sve 4-5 godina, odnosno novija generacija motora, možda je samo razlika gore o injektori, turbine i to, ali ja mislim da u suštini blok motora je isti, tako da očekujem da i ovo auto ima te iste probleme. I prvo što mi je palo na pamet, rekao to i to, nema šta. Međutim, majne greške. Stavio sam da okapljuje ovdje. Gledajte već koliko ulja dole ima u ovom. A odavdje sve izlazi. Znači, svo ono ulje što sam nalio, ono je izišlo ovdje lijepo. Baš mi je drago. Kapa. Okapat će se sve ovo puno ojla. Kakva situacija si kupio? Nisam kupio ništa, naručit ću na internetu i kad dođe. Pa ćemo onda, moram sad to odvrnuti dole, ispustiti svo ulje, staviti i onda natočiti novo ulje. A ne, ajde, možda čak odmah opet zamijenim ulje, ali šteta ovo nema možda 3000 km 4. Vidjet ćemo, uglavnom nek se ovo sad okapa, pa ću onda uzeti oprat sve lijepo, pa ćemo onda tu poslije se vratiti. Tako da, drugovi moji, to bilo to za ovaj video. Ja se nadam da se vama video svidio. Ako vam se video svidio, palite jedan like, a mi se vidimo u jednom od idućih videa. Budite pozdravljeni.